A to smo radili kao mali. Mahni, ajde. Mahni, ajde, Seronja, jedu. Koje svi pičke. Ajde ti ne seri. Nešto slapu Ameriku valjda. Aha. Super. Kebab. Bravo, maksimo, ekstra devičansko ulje. Neven. Ko je neven? Ovo je neven. Ovo je žuto. Margarita. Limon. Limon. Barica. To je barica. Pijek cilindar. Sunco bran. Jana. Hortenzija. Vesna. Začinsko bilje. Jagoda. A ne daje. Gasi to, da ne bi što slao negdje. Ne. Čerišnje žimburana. Kad se pije, nek se pije. To od Olega ovaj drugi. Tu su nekad bili strojevi za štampanje, 4 komada.
su bili 4 stroja. U ovom ćošku je bio jedan. Tu u ovom ćošku je bio drugi. Tu u ovom ćošku je bio treći. I ovdje na polovici negdje je bio mali četvrti. Ali je li ga sve u svoje vreme. Palim ga na bateriju od auta jer je baterija od motora išla u kurac. Ja napravio ovu kućicu. Pročitao sam već sve. Ozbiljno ti govorim. Ozbiljno. Zato da neko ne dođe pa ti ne popali. A da šta je? Nisam munjena. Dobro ti je rekla, to sam ja njoj rekao malo prije. Šta? Kad to staviš na YouTube pa kad ti nestane pola radione ćeš se pitati. Ti si munjen. Da, ja sam munjen. Ti sad mene malo. Ajde, daj. Ovo vam je Vlado Monarević i njegov Motorević, koji se zove Barica. Nekad ga je vozio, sad ga samo pali. Daj malo gasa da čujemo šta je to mašina. Light show Barica. I sound system. Šmigavci rade. Samo mu fali sic. Ali dobro, može on i bez sica. Spuštanje čoka. Sve je pod kontrolom. Da, lijepa ti je frizura.
Malo si te brkove namjesti. Koja si ti spaljoza, ej. Sad se namještavaj. Vidi kako lijepo iskopča ventilator. Ma ne seri. Reci nešto. Reci ti nešto. Jivica. Oleg ima i... 2, 3, 4. Se sjećaš snimke? Ajde, broj do 10, daj, ajde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. Eto. A cigareta? Ovako. A daj mi cigaru, pa da ti pokažem. 1, 2, Daj mi cigaru da ti Nema. pokažem. ne da. Kako ono napraviš? Ovako. Još jedan put. I Vlado i Jasminka će biti oduševljeni. Ha. Tu unutra. Cest is the best. Cest is the best. Šta je ovo tu bio kap za farbanje? Da. Koju boju? Švedeze. Švedsko blond. To će da bude neko kupusište. Će da imamo šveđanku u kući? Šta? A tu je cijena. Da. 10 eura. E, Pa si ti normalna jebote Bog. to meni moja prijateljica poklonila. A samo jednu kutiju. Misli stvarno dvije. jebote. Još jednu. A vidiš, 7.1 surround system ti je tinta per i kapeli. Piše da je 7.1. Imaš 2.1, 1.1 stereo, 5.1, a ovo je 7.1, ovo boja za farbu. Ima da budeš Boja za farbu. Švedska na 7. A nisi mačku snimio, niti psa, ni nikog. Sweden 12 point. Di je beba? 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 Evo je stiže. Di si izvrle? Ma di ti beba, ko će dignut gore? Sama. Ma di ti beba, buđo. Beba, na, vidi, tu je. Beba, tu. Beba, tu je. Di mačka? Mačka spava u kući. Ma joj. Gdje mi si? U kući? Da. Ne mene na krovu, u kući spava. Mici spava, tamo, da. A daj joj jednu trešnju, ko će mi da trešnju? Ma daj Vesna jednu trešnju. Vesna, Ne jede mi se. pa uguli joj jednu trešnju. Da. Beba, hoćeš ovu? Daj jednu trešnju. Baci košticu u vrt negde, da se ufati. Ma dala. Vesna dala trešnju. Maslinena. Ma bravo. Ma bravo. Beba, daj Vladi 5. Daj 5. Daj 5. Daj 5. Beba, daj 5. Daj 5. Daj 5. A da, Daj 5. Beba. Ovako se daje 5, daj 5, daj 5.
Daj 5, daj 5. Čekaj da se namjesti ili... Daj mi 5. Ajde, daj 5. Daj 5, beba. Bravo, bravo, beba. Bravo, beba. Bravo. Sad će ti Vesna da trešnje. Neću više. Dosta je bilo, ćeš dobiti sročku kao i ja.